Pa evo, da možemo krenuti. Evo, dragi prijatelji, dobar dan. Ja se prvo zahvaljujem mojim prijateljima koji su ovom čija ideja bila postavljena, onda i tvoja, da napravimo nešto, prvi iskorak. Ovo je moj, nevjerovatno, ja sam rođen u ovom gradu, ali ovo je moje prvo gostovanje da govorim u zemlju na ovakav način. Tako da, inicijativa je potekla, ja sam rekao i sam spreman da iznosim ono u što verujem, a simbolika je odlična, u vatrogasnom smo dobu. To mi je toliko dobra simbolika da i pozdravljam sve ove naše prijatelje koji će nas gledati preko interneta, i to je jedini način da korišćenje savremenih tehnologija prodiramo sa nekim novim idejama. Zašto sam nezabranjeni srpski intelektualac? Meni uopšte nije jasno kad iznosi samo ono što već sigurno danas 70% građana Srbije smatra da je ovakva situacija potpuno neizdrživa. I sada kada bi ja počeo da nižem sve šta, kako, gde, znači sve one priče, pa ću ja pokušati da dam rešenja, onako je dajem posljednjih 30 godina. Znači, bukvalno u biznisu sam od 84. godine i stalno dajem neka nova rešenja šta treba da se radi. Nažalost, ni 89. pričamo o godinama koje su bile prekretnice, ni 89. ni 90. Ni 99. izašli smo sa programom za spas Srbije, najdržavotvornijim, najlogičnijim, najekonomičnijim programom. Šta treba da se uradi posle rušenja te despotske vlasti, to je bačeno u smeće tadašnje opozicije da bi nastao jedan neoliberalni koncept koji se zasniva na tome da se sve rasproda i sve već znate šta se to desi. I mi smo sada u najgorem trenutku za 7522 godine koliko trajemo na ovom terenu i nikada nismo bili u goroj poziciji. Znači, apatija, beznađe, sve razrušeno. Da li uopšte ima smisla da nas, ovoliko koliko nas ima ovde i ovi ljudi koji nas budu gledali, da li ima smisla bilo šta raditi? Ako je sve u civilizaciji određeno funkcionisanjem velikog brata i familije, onda je besmisleno ako je sve određeno. I onda ljudi, onaj deo svoj koji neaktivnosti, kažu sve unapred se zna i ne može ništa da se uradi. Ja pripadam grupi ljudi koji smatra da može nešto da se uradi. Jer život je kao voda. Kad je prospete, ona uvek nađe kuda će da prođe dalje. Znači, smatram da može nešto da se uradi ukoliko postoji volja, želja, ideja. Mi živimo u civilizaciji koja trenutno nema nikakvu političku ideju. Komercijalna civilizacija sama po sebi je potpuno besmislena postala, a osnovno svega greške je bilo u antičkoj Grčkoj po mom tumačenju, kada je u epicentar stavljen čovjek. Hiljadama godina pre toga Bog je bio epicentar razumevanja svega što postoji, a onda je stara Grčka postavila da je to čovjek i onda je čovjek počeo sa svojim korisnostima i koristima dobrovoljenja i svega onoga što smo imali posle 5. oktobra kada je rečeno ako želiš u crkvu i ko želi mora nek ide tamo, a osnovna postavka jednog društva, jedne civilizacije obnova na moralu. Znači ja ću danas izneti šta treba operativno da se radi, da bi izašli iz ovakvog stanja koje je beznadežno, apatično, da ljudi kažu ništa tu neće moći da se uradi. Ja sam duboko optimista da će sve moći da se promeni i ovo je zaista ogroman skup prema onome u čemu mi danas živimo, pošto ljudi smatraju da je sve predodređeno i da Srbija treba da nestane i Srbi da nestanu. Ja smatram da to nije tako i da je to naša komparativna prednost. Naša je komparativna prednost što smo mali i treba u velikim istorijskim događajima shvatiti da si mali. I kad si mali, mi recimo sa našim izvozom u svetu učestvujemo sa 0,003%. Znači potpuno nismo ni na nivou statističke greške. To je jedna velika prilika da onda mi saberemo se, postavimo šta hoćemo i da trajemo. Ako trajemo 7522 godine, ako je ovo najgori taj period, onda potrebno je sad da iznađe se jedna nova nacionalna elita koja će biti moderna, građanska, kosmopolitska, ono što je Goethe rekao za sebe, ja sam nemački kosmopolit. Ja za sebe kažem, ja sam srpski kosmopolita, smatram da naša tradicija, koreni nam daju jednu snagu da istrajemo sa jednim konkretnim i operativnim planom kako i šta treba tu da se radi. I ja ću, izneti sada suštinu tog mog ekonomskog programa koga ima po internetu, ali jednostavno da i u razgovoru sa vama vidimo da li to ide tako, da li je to realno i sa druge strane, ne može da nastane ekonomski program ako nema milje. Milje je znači tu su 3 pitanja. Šta da se radi, ko da radi i kako da se radi. To su osnovna 3 pitanja. Znači, kada dođe pacijent nastradali u
iz hitne pomoći ga prevede iz saobraćajne nesreće i prebace ga u urgentni centar. Kada hirurg stane nad njim, on ne treba da pita gde je bio, šta je pio, šta se desilo, ko je kriv, nego on treba njemu da mu ukazuje. Znači, do te mjere je uništena srpska namerno, uništena srpska privreda, ekonomija, država, sve je razoreno. Da u ekonomskom delu, znači sada nam treba na desetine hiljada novih menadžera da bi mi podigli u ovom programu koga ću ja sada da iznesem. Ali pre tog nastanka, tog programa mora da postoji kako to da se uradi i ko to da uradi. Ja bi sad samo, znači, ne bi trebao tako da iznosim, ja bi trebao da kažem, znači, politički okvir šta da se radi, ko je taj koji bi bio nosilac i koji je to program. Ali ja ću okrenuti i ja ću govoriti šta treba da se uradi, pa ćemo onda reći onda kako treba da se uradi i ko to treba da uradi. Mislim da je to, mnogo će biti interesantnije na taj način, da ako se složimo da je to tako treba da se uradi, ja mislim da se struka, znači, iako se moja struka i ekonomska o bankarima, neću da govorim, oni su postali gangsteri i jednostavno sve to što rade, to je van pameti, ali struka ekonomska je toliko devalvirana da je prosto sramota danas da čovjek izađe sa nekim svojim idejama. Znači, mi imamo jednu poziciju, kad već imamo tablu ovdje, onda ću to iskoristim. Znači, presek stanja. Znači, presek stanja pacijenta. Znači, presek stanja Srbije. 7,12 miliona stanovnika. Broj stanovnika. Tih 7,12 miliona stanovnika realno pravi negde oko 16 milijardi evra. Koliko je to malo? Sa 8 miliona stanovnika Austrija pravi 420 milijardi evra. Sa 5 miliona stanovnika Danska pravi preko 240 milijardi. Mi sad pričamo o sistemu. Kako je moguće da 7 miliona ljudi pravi 16 milijardi? Ovo je realno. To što oni prikazuju 33 milijarde, to je potpuno besmisleno. Znači, kako je moguće, znači što je, oni upadaju tako jednom, kao što su sada budžet promašili za 100%. 2001. godine su rekli 9,36 milijardi evra je bruto domaći proizvod. Znači, ovo je bruto domaći proizvod. Znači, 60. A onda imate da je u prosjeku za 10 godina bruto domaći proizvod rastao 4,4%. Svake godine. Negdje je padao, negdje je rastao 4,4%. To kad pomnožište sa 10, to je 40%. Nek je 50%. Koliko je 50% na 9,3? 4,6. Kad saberete ove dve cifre, 10 recimo, 10, 14, dobijete 14 milijardi dolara, da realno. Ako to još malo zbog pripisa, obračuna, neka je to do 16 milijardi, oni ga prikazuju 33 milijardi. Zašto ga prikazuju 33 milijardi? Da bi mogli onda kompletno javnu potrošnju uzdizati u vazduhu, koji apsolutno ne postoji. Kao što se balon na Wall Streetu naduvava i kao što narkoman misli da će se novom dozom izići iz problema, znači ovo je potpuno naduvano, nerealno, okvir je 16 milijardi. Znači, nama je 7 miliona, od ovih 7 miliona ljudi, znači podaci za 2012. Od ovih 7 miliona ljudi, ajmo da kažemo 1,6 miliona ljudi su ljudi koji rade. To su ljudi koji rade. Od 1,6 miliona ljudi koji rade, samo 300.000 ih proizvodi. Znači, samo 300.000 direktno proizvodi, stvara novu vrednost. Da li može da opstane društvo u kome 300.000 ljudi radi i izdržava 7 miliona ljudi? Tako društvo ne može da opstane. Jednostavno, znači, postoji kao mašinskim elementima, ako savijemo ovo, kad je onaj prag, to ekonomisti zove granična sklona, pa kad je taj prag, kad pada to dole ili u mašinskim elementima, kad će da pukne materijal? Ako ga opteretim, kad će on da pukne? Znači, to je, i mi smo sada tu. Ovdje se više ne govori o godinama, ovdje se više ne govori o mesecima. Mi ovdje govorimo o danima. Na današnji dan mi govorimo o danima, jer svakoga pogleda u svoj novčanik, on vidi da iz dana u dan je sve prazniji, posla sve manje ima, naplate su katastrofa i znači problem, znači mi sad upadamo u taj problem da sistem potpuno puca, rasulo sistema. Čovjek pravi budžet za 2013. godinu i promaši 100%. 100% promaši budžet. To je prosto, da razumete da promašite 1%, pa 0,5%, pa 2%, pa 3%, mogu da
ali 100% koristiti budžet, to je vam pamet. E sad, kad ovo znamo, znači vi imate, u ovoj strukturi imate 600.000 ljudi koji zvanično, zaokružujemo, koji zvanično su na budžetu. Ovo su ljudi na budžetu. I sigurno tome treba dodati sigurno još jedno 200.000 ljudi koji se šlepuju na različiti način na tom budžetu. Na različiti način, koji su radno sposobni, a mogli bi da umjesto da prazne budžet, oni bi trebali da pune budžet. Sad ide podatak koji je zabrinjavajući. Ako je realno, to je 1.700.000 penzionera. Penzija nije socijalna kategorija. I 30 godina pokušavam kao bankar i ekonomista da objasnim da to nije. To ste zaradili. I to mora negdje da se nalazi tamo. Mi ćemo njima da udelimo. Ti šta da udeliš, čoveče? To je zarađeno. Ti možda udeliš u okviru socijalnog fonda, pa onaj tamo prosi pa mu daš, to možeš da radiš. Ali ovo je zarađeno. Penzioni fond je još 80. godina pojeden na način da... I moja ideja da se u penzionom fondu vrati kapital, onaj što je Đerdap, Sava centar, koji delovi autoputa. Vratite vi u penzioni fond. Pa će onda penzioni fond da kaže dajte menadžere svetske, da li je to Dragaš, da li je to tamo Jakija Motio iz Tokija, da li je to tamo iz Holandije, ko hoće da upravlja ovim fondom? A šta vi imate? Mi imamo ovaj kapital. Preko 2 milijarde tada, znači to je danas jedno sigurno 20 milijardi bi bilo u penzionom fondu. I to je onda potpuno druga priča, kad vi imate kapital penzionog fonda. A gde su banje, a gde su i tako dalje i tako dalje. Ne, oni su postavili 1.700.000 ljudi gdje kažu sad ćemo da ismanjimo platu, da 80% prima penziju u prosjeku do 17.000 dinara. Znači od te bede vi ćete im sad još uzmete po 300 dinara da biste nešto uštedili tako. To je jedan veliki problem. 1.700.000 ljudi, a vi zvanično, znači ovo je milion, recimo, ovo se nalazi u preduzeća. Od tih 103.000 preduzeća, 60.000 preduzeća je ili u blokadi, ili pred blokadom, ili u jednoj katastrofalnoj situaciji. Znači, brojke sve govore. I sad imate 1.700.000 penzionera. Onda imate jednu zastrašujuću cifru. Imate 700.000 invalida, koji su potpuno van svake, kako da kažem, ljudske, državne, prepuštene siromašnim porodnicama, prepuštene individualnom snalaženju i tako dalje. Ja tvrdim da od 700.000 invalida u preporodu koji je ekonomski moguć, sigurno 500.000 ljudi može da radi. Šta ste stavili na naplatnu rampu i 1,90 koji ja stoji nešto kila i on naplaćuje tamo? On ima dobije traktor, John Deere i da ore njive, a tu može da radi čovjek bez ruke, bez noge, bez kada. U svim ovim internet komunikacijama mogu da rade invalidi koji imaju mozak razvijen, koji imaju problem sa kretanjem i tako dalje. Znači, to je novi problem. Znači, 1.700.000 penzionera čim primi penziju, još 1.700.000 ljudi izdržava. To je negdje, pretpostavlja se da oko 3,5 miliona ljudi živi na budžetu. Ako dodamo i ovih 600.000 i ostalo, znači, do ovih cifara koji su dramatični. Znači, ovih 300.000 ljudi apsolutno ne mogu da stvore akumulaciju kapitala da bi se sve to moglo dati. Znači, 16 milijardi evra mi jednostavno platforma i prihoda je mala i mi ne možemo. Znači, mi smo siromašni zato što je ovo malo. Sad, znači, prihod i sad, zašto je kad dolazimo do ekonomije. Šta je suština ekonomije? Sve to zna. Svaki seljak to zna. Znači, ovo je prihodna strana, ovo je rashodna strana. Najlakši sport na svetu je atletika. Uzmiš i trčiš. Pa ajde trči. Evo, svaki zaleti se odavde mi skoči u dalj 20 metara, ja ti kažem za manje od 2 sata ja ću dovesti sve televizijske svetske emisije ovde, da direktno, ali moraš imati još jedan uslov, moraš da skočiš ponovno 20 metara. I bit ćeš odmah svetska faca. Znači, nema nikakve tajne tu. Ekonomija isto nema nikakve tajne. Znači, prihodi treba da rastu, rashodi treba da padaju. To je osnov svake ekonomije. U Sjedinjenim Američkim državama, odakle ceo taj neoliberalni koncept od te takozvane čikaške škole potiče od Friedmana i ostalih 60. godina, sve je svedeno ovako, prihod je $100, a rashod je $600. Taj model, znači, kako sada od ovih, znači šta mi nedostaje? Ovdje mi nedostaje $500.
da bi se izjednali. Znači oni uvijek moraju da budu u ravnoteži. Kako? Znači ovih $500, ako pojedincu nedostaje $500, može da ode u banku, može da posudi od prijatelja, može da opljačka banku, može da opljačka nekoga. Znači da bi nadoknadio tih 500. Država ima rešenje, a to rešenje je da štampa novac. Znači štampa se $500 koji se tu nadomesti. To je nova kosa koja naduvao balon i tako da. Znači to je osnov svega. Kako mi onda možemo, mi u budžetu koji ove godine Srbija znači planirala da budžetski, znači u 2012. su rekli da će budžetski deficit za 2013. su rekli da će budžetski deficit da bude 120 milijardi dinara. Od januara do juna, znači budžetski deficit je već dostigao 85 milijardi. On je već dostigao 85 milijardi. Znači, taj budžet sad će se uvećavati i projekcija je da će se on kretati oko 230 milijardi. Mi smo došli jednostavno do situacije da je potrebno smo u prihodno-rashodnoj strani potrebno povećavati prihode. Koji su to kapaciteti na kojima mi možemo da povećamo prihod? Znači, kako mi da povećamo? Kako je moguće da 7,12 miliona stanovnika tako malo proizvodi? Zato što je, gospodo, 1 milion ljudi je nezaposleno. 1 milion ljudi je nezaposleno. Od 600.000 ljudi ovdje. Od 600.000 ljudi na budžetu. Ovdje treba da ostane 200.000. Ovdje. Sa jakom kompjuterizacijom. Znači, zašto morate da idete u opštinu, znači kompjuteri, ako postoji internet, dajte da sve to potpuno postavimo na internet, od ovoga može, znači 400.000 ljudi možete da zaposlite. Iz ove. Od 1.700.000 penzionera. Od 1.700.000 penzionera, sigurno 800.000 penzionera može da radi 5 minuta, 15 minuta, 30 minuta, 2 sata, 3 sata i tako dalje. Evo sad, Italijan mi je došao, danas 81 godinu čovjek ima, ide s nama, gleda gde će firmu da otvori. Ja sam presretao. Neko ima 81 godinu i gleda gde će da otvori u Srbiji firmu. I ja sam oduševljen. Mozak mu radi fenomenalno liku. Ja kažem, znači od tih milijana, to je pogonsko gore, jer ovi ljudi imaju iskustvo, znanje i mogu da budu kontrolori preporoda koji nama treba dostati. Mi, dakle, možemo sa onih milion koje je bilo 300.000 koje radi, znači imamo tih novih 700.000, znači mi možemo prilike, mi moramo, ako hoćemo da obstanemo, znači mi moramo da zaposlimo negdje oko 3,3 miliona ljudi. To je broj ljudi koje moramo da zaposlimo. Da bi te ljude zaposlili, da bi sa 16 milijardi bruto domaćih proizvoda prodigli na 200 milijardi. To je ono što nudi građanima Srbije. Znači, ne rast 2%, 3%, rast 50%, zato što smo mnogo propali. Kako sada dođemo do toga? Znači, što imamo veću količinu para, bogati smo, i onda možete politički da lobirate. A jedini način političkog lobiranja je znao Stefan Nemanja. Uzme zlato koje je iskopao s Novog brda, ode u Vatikan, izvolite vama ovoliko, vama ovoliko. Onda isto to količinu ode u Konstantinopolj, kaže, pa kako smo mi dobili autokefalnost? Pa nismo mi dobili autokefalnost zato što oni Srbi nas vole ili su Vizantici bili presretni, nego zato što je državnik shvatio kako svet funkcioniše. Da svet funkcioniše na bazi ponude i tražnje. I da mora taj komercijalni svet da se potkupi, da se stavi, da se podigne Hilandar i tako da. Zato sam ja u tim tekstovima koje sam pisao da je jedini i posljednji veliki srpski državnik bio Stefan Nemanja. I nije čudo što mu je dinastija trajala 200 godina. Znači, naš cilj je da bi bili bogati moramo da pravimo 200 milijardi. Tada će prosječna plata u Srbiji biti 4-5 hiljada evra i tada će prosječna penzija biti 2,5-3 hiljade evra. I tu svi moramo da se složimo. Znači, sad se postavlja pitanje, da li je to realno? Da to stvarno može da se uradi u Srbiji? Znači, vidjeli smo da imamo 3,3 miliona radno sposobnog stanovništva koje može da radi. Priča o tome da su Srbi neradnici ili građani Srbije da su neradnici je lažna priča. Ja ne kažem da je 3,3 miliona ljudi, da je to sve radno. Ali ja kažem, znači mi
izlazimo sa ekonomskim programom za onih koji hoće da rade, koji žele da rade, koji hoće, ako je neko nasledio 10 stanova, pa normalno on nema motiv u životu da radi, on ima neke druge motive. Ali nije tačno. Znači, to je ta laž da je naš narod neradan, da ništa, jer taj isti narod je na drugim meridijanima, znači najbolji narod, predradnik, vodeći ljudi su po svetu, gdje god smo prošli, to su bili vodeći ljudi po svetu. Znači imamo, ajde da kažemo, radnu snagu. Znači imamo radnu snagu koja, dobar deo radne snage može da se prekvalifikuje, da uči, stalno učiš nešto, znači koristimo internet i da se prekvalifikuje. Znači šta treba da radimo, na koji način da radimo, da se prekvalifikujemo, izvolite, znači to je jedan ogroman posao koji mora da zahvati, znači kompletno čitavu radnu snagu kao radnu snagu, da li on lekar ili on radi ovdje protivpožarno, to je stvar, znači, na kojoj lestvici će se naći. Dalje, zemlja. Srbija ima 4,9 miliona hektara obradive zemlje najbolje na svetu. Taj kapacitet, znači mi možemo tu da pravimo sigurno jedno 120 milijardi evra na toj zemlji. Šta je problem? Da ne ulazimo u samu suštinu. Pa nema, vi pravite na jednom hektaru 3,3, na jednom hektaru vi zapite 3,3 tone. Može li na jednom hektaru pšenica sad kad se podigne da bude 8-9 tona, kukuruz 15? Pa nemoguće da uzmu kukuruz od nas, odu u Grčku i to pravi. Zašto? Pa zato što znači da primenjuju ono što su ovi naše rekli, naše semena su najbolje i tako dalje. Može li sad kad se podigne pšenica da se postavi neka nova kultura? To ću vam jedan podatak, znači mi smo imali najbolje institute za seme. Gram droge u Beogradu košta negde 20-25 evra. Gram droge. Gram semenskog kukuruza košta, znate koliko? U Holandiji 70 evra, kod nas 40 do 50 evra. Šta vam to govori? Pa daleko bolje semenskog paradajza, izvinjam se, semenski paradajz. Gram semenskog paradajza u Holandiji 70 evra, kod nas za 40 evra možda se dobije. Gram, jedan. Pa šta treba proizvoditi? Seme koje će nam omogućavati, znači da to... Mi na ovome, znači imamo zemlju, imamo ljude, imamo zemlju, imamo resurse, imamo od ovih, ovo su ljudi u Srbiji plus, znači naše rasejanje, gde ima 5 miliona ljudi u rasejanju. Tih 5 miliona ljudi, to su ljudi, i kaže, treba oni da nam daju pare. Ne treba i oni da nam daju pare. Oni imaju kapital. Njihov kapital je znanje njihovo. Šta je kapital? Čovjek. Šta je kapital na tržištu? Informacija i kontakt. Ako ti nemaš dobru informaciju, kako se prvi Rothschild obogatio? Bila bitka na Waterloo, znate tu celu priču. I on je spekulisao. Ko je prvo imao informaciju? Jer je on imao doušničku službu, nije onaj, ne može da, nego on je pustio u prstenu, goluba je pustio. Ovaj dočekao goluba i rekao pobedili smo. I onda on napravio špekulaciju. Znači, i on je znači to je palo na nekih 5 penija, a sa 100 funti je palo na 5 penija. On je zaradio tada u jednom danu, znači na špekulaciji. Znači imamo ljude koji su i sad, znači šta je sad naša komparativna prednost? Što su ti ljudi tamo. Mi smo još davno pravili analizu, smatramo da preko 65% ljudi, da krene ekonomski oporavak Srbije bi se odmah vratilo. Ali da vide da je to stvarno krenulo. Još 20 i nešto posto bi se vratilo posle godinu i dve, da oko 17% se nikada ne bi vratilo. Ali ne treba tražiti da se oni vrate, ako neće. Ali moderno, mi živimo u globalnom selu. Znači, potpuno je sve jedno. Da li sledite na Wall Streetu, ili u Ivanjici, ili u Kuršumliji, ili gore u Bačkoj. Znači, potpuno je sve jedno, ako ste vi povezani, znate šta treba da... Znači, apsolutno, to je potpuno armija neiskorišćenih ljudi, koji ništa ne rade. Nego jednostavno očajava, gleda šta se radi više, zato što jedna politički ološ, oligarhija uzela sve u svoje ruke. Znači imamo ljude, imamo zemlju, imamo, evo još, kapacitete, recimo, imate u Srbiji 4,5 miliona kvadratnih metara praznog poslovnog prostora. Praznog poslovnog prostora. Znači, sad treba raditi. Jesu u krizi Portugalija, Italija, su svi Italija, industrijska zemlja. Jeste u krizi, da. Jel možemo da napravimo dvostruko? Šta je njima cilj? Rusija. Jel možete vi iz Italije da dođete u Srbiju, mi vam damo prazan poslovni prostor, vi donesete opremu, mi zaposlimo ljude na tu opremu, obučimo ih.
Zapravo, na tu vašu opremu pravimo joint venture, ništa mi ne ulažemo, to je već tako prazno. Uđite vi sa opremom unutra, ove ljude ćemo da obučimo, imamo 1% carine prema Rusiji. Mi 1% carine prema Rusiji ne znamo da koristimo uopšte. Znači mi smo u startu odmah od Čeha, Poljaka, jeftiniji 19%. Mi to uopšte ne znamo da koristimo. E sada, kad sve ovo stavite plus ingenioznost srpsku, ingenioznost, znate, onda je to jednostavno ona snaga koja može da izvrši preobražaj, da idemo ka cifre. Znači osnovna cifra je da rastemo 16 milijardi, pa sljedeće godine da bude 25 milijardi, pa 40 milijardi, pa 70 i da idemo na cifru od 200 milijardi, znači za 10 godina u ubrzanom privrednom razvoju. Da biste napravili pare, evo stiže kozi svijet. Znači svi kapaciteti postoje za razvoj. Zašto ti prazni kapaciteti stoje, zašto ih ne stavimo u funkciju? Šta sad da se radi? Šta treba da se radi? Ja sam predložio da se formira vlada nacionalnog spasa. Znači menadžerska vlada. Ta vlada treba da radi za 1 euro godišnje. Znači 1 euro čelni ljudi. Ta vlada treba da radi za kao Lija Koka kad je došao u Kajstor. Znaš da praviš pare, ne znaš praviš pare. Ali da ima potpisan ugovor sa parlamentom ako napravi razliku. Znači ako prve godine sa 16 milijardi dignu na 25 milijardi, neka ide 3% njima. 2%, 1%. Znači da ne bude to da oni rade iz patriotskih, nego da rade ljudi da bi zaradili. Plate porez, ide nova priča. Ja duboko verujem u to da ljudi žele promjenu. Ali pustimo i neka materializuju tu svoju promjenu. Regularno su platio porez, neka naš premijer zarađuje mesečno 100.000 evra, nemam ništa protiv. Jer ja tada znam da će moja firma imati 200 zaposlenih. To je pointa čitave priče, da ne bi bila ona patriotska lažna priča, bi busanje u prsa, ne, materializujemo je. Postavljamo da bi oni to radili. Ta vlada nacionalna strana operativno, kako bi je postavili. Znači, imala bi 2 potpredsjednika i imala bi 9 ministara. Znači, ovdje bi bili ministarstva koje prave, znači ekonomija, financije, poljoprivreda, zdravstvo i prosveta. To su ministarstva koja prave pare. Na znanju se prave pare. Pazi, oni debili naprave lažne mature, naprave haos ovo. Znači, nama prosveta treba da pravi pare, ne da imamo ovo da nam izlaze potpuno invalidi, nemaju pojma deca o čemu se radi, šta se radi. Znači, to su ključna ministarstva za pravljenje para, za pokretanje privrede. A onda imate ova ministarstva sile koja su vam nužna, koja mora tu da budu, gde nema procenta od zarada i ostalo. Jedna stvar je policija, znači da bude red, vojska, da brani granicu, znači pravosuđe da sudi i spoljni poslovi da nađe mesto Srbije u celom svetu. Jedini način mesta, kada ovi naprave pare, oni će vrlo lako s tim parama dobiti naklonost sveta. Nema naklonosti sveta bez ovi. A mi smo krenuli da ovo što se očitamo o ovome, koliko troši, kako troši i sve to, da ne ulazimo u te priče. Dakle, to je ta vlada kako bi ona izgledala. Sad, šta bi oni radili? Šta bi ti ljudi radili? Daj mi prve poteze šta će ta vlada raditi. Ja ću vam tabelarno samo prikazati šta ta vlada nacionalnog spasa po mom strateškom, šta ona treba da raditi. Znači, prva stvar što vlada treba da uradi da napravi presek stanja. Znači da preseče. I ja sam se zato da mi taj pravak, znači to je moja ideja banka. Koju sada, kao što vidite, počinje. Broj 1 je banka. Sada kaže ovaj čovjek, sad su strah neviđe, novinar. Šta znači to banka? Gospodo, bankrot se odnosi na državnu upravu, javne financije i privredu. Unosi se, znači što se tiče građana, na njih se nikakvi nema privremenih mjera na građana. Odnosi se na te segmente, a to znači, uvodi se, on je psihološki dobar. Jer vi uvodite vanredno stanje u državi, uvedite koji će trajati godinu dana. U tom vanrednom stanju, znači, morate imate 5 segmenta da biste rešili problem. Bankrot prema poveriocima. Znači, Srbija, trenutni dugovi naši, sa današnjim danom iznose ovako. Znači, država, ovo su dugovi. Znači, privreda
privreda duguje 21,6 milijardi dubioza privrede. Ukupne obaveze privrede su 66 milijardi eura. To su obaveze privrede. Znači, i to jednostavno niko ne može dobiti. 66 milijardi eura ne može sa 16 onih. Znači, 21,6 milijardi ovo je privreda dug, privrede napravljena. Drugo, dug. Sada su Hrvati, ministar Lilić, njihov financija koji dugo u to, poslije godinu i pol dana je rekao, znači godinu i pol dana upravlja financijama Hrvatske i rekao je, tek sad poslije godinu i pol dana vidim da su naše dubioze još 30% veće. Ja garantujem, poslije svih ovih koji su ovako vodili financije, da nisu bili kontrole, ja vam garantujem da sve dvostruko veće, ko zna kakva je dubioza, ko zna, ali ovo pretpostavljamo da su ove početne osnove te dubioze. Znači, privreda duga je 21,6, građani su zaduženi 6 i država je zadužena 20. Znači, 408 milijardi. To je ono što se zna. Šta je s onim što se, recimo, čovjek pravi budžet, u budžetu ne stavlja za, ako može prozori neki ljudi, da se smene se ljudi. Znači, ljudi prave negdje oko 48 milijardi evra koje mora da se vrati. Ideja bankrota je da razgovarate sa poveriocima napolju i da kažete, gospodo, mi stvarno nismo u mogućnosti, mi hoćemo da platimo, ali u jednom novom reprogramu. Taj reprogram ćemo da napravimo da bi profunkcionisala privreda, jer treba se držati onoga, znate kako Jevreji kažu, ako ti dugujem 100 evra, to je moj problem, ali ako ti dugujem 100.000 evra, onda je to tvoj problem. Znači, to je ovo sada, bankrot se odnosi, znači, za postavljanje, mora da se zabrani uzimanje dalje kredita. Znači, narkomanu mora se zabraniti uzimanje dalje kredita, jer oni, jedino što rade sada ova ista vlast koja je do sada, znači, to je stalno permanentno uzimanje novih, znači, stalno uzimanje novih dopinga da bi dubioza bila što veća. I kad to znamo, kad smo proglasili bankrot, prvo što sam rekao, znači, prvi segment je ovde, znači, to je, odnosi se na policiju, na sudove i na tužilaštvo. Znači, ovaj segment i donošenje zakona. Biću konkretan. U ove, znači, imao sam direktno posljednjih 13 godina susrete sa svima njima. Policija, sudstvo i tužilaštvo. Najbolja situacija u policiji. Oni vrlo brzo znaju i osjete ko tu, šta, kako sam ih trebao obučiti, sad su dosta dobro obučeni, znači oni mogu da hapse, znaju materiju, mi stručnjaci možemo da im pokažemo kako idu tokovi novca i gde su građani. Sudstvo, tu je loša situacija, najgora je u tužilaštvu. U tužilaštvu je katastrofa. Vi ovo morate da promenite. Moja ideja bila da dovedemo Japance, bolje da imamo 2 tužioca stranca, da mu damo 15.000, 20.000 evra mesečnu platu, velike tužioce, tako kod sudova, specijalni sudovi, znači da ojačani, da bi se uradilo ono što je nužno da se uradi. Znači, ovo ja zovem čišćenje terena. Ova ekipa treba da čisti teren. Znači, to su oni koji... Prvi zakon koji treba da donese se, 200 zakona mora da se promeni, znači i da budu potpuno jednostavni zakoni sa privredom usaglašeni i tako dalje, ne. Zakon imate pristupni fondovi Evropske unije, pa zakon ne znamo kako će se ko zagajiti, ima 20.000 stranica. To su imbecili vavilonski iz Brisela koji su samo produkuju zakone da bi oni imali mesečne plate po 20-30.000 evra. Znači ovdje kratki, jednostavni zakoni na internetu, ova ekipa treba da raščisti teren na način, prvo treba da se donese, da bi raščistila odmah teren, dalje, mora da se donese odmah zakon o poreklu kapitala, zakon o poreklu kapitala od 1989. do 2013. godine. Dakle, ne da jedna ličnost hapsi, to ni Đinđić nije ukapirao, a nažalost i Vučić to isto. Znači, ne može on da kaže ja hapsim, evo imaš mesto ovdje. Ne ja hapsim, nego zakon. Na taj zakon, znači, ideja je sledeća. Šta si imao 89. na 90. Kolika je dobra profitna stopa? 15%, 20% se dobro. Sve puta broj godina 90. 2013. sve ostalo što imaš u zemlji i inostranstvu ti se donese po drugom zakonu konfiskuje.
zakon o konfiskaciji imovine političara, tajkuna i svih javnih ličnosti koji su u tom periodu na privilegijama i mentori. Bez toga, gospodo, sve ostalo je neuspješno. Znači, taj zakon onda, znači po zakonu. I prvi, kao predlagač tog zakona, prvi ja idem na taj rentgen. I kažemo, šta si imao, na kojim funkcijama si bio u državi, šta si... I prvi ti, na taj način se vrši lustracija. Ono što nije urađeno 6. oktobra, lustracija. Znači, dobijemo katarzu, čistimo teren, jednostavno. Držiš Miškovića u zatvoru, on kaže, prodaću 50 miliona, on upravlja svoj, uzmi mu imovinu, ali to što su oni u zatvoru, za 80% siromašnih građana ništa apsolutno ne znači, sve neke moralne. Treba i jedino što se oni plaše, to je oduzimanje imovine. Sad tu imovinu koja se oduzme, ona prelazi u penzioni fond, u socijalni fond i fond za razvoj. To su 3 fonda odakle će ta imovina da prođe. I samo još jedna zabluda koju političari koji plaćaju taj fond. Nemoj njega zapošljava 20.000 ljudi. Ako mi sada njega uništimo, 20.000 ljudi će ostati na... Gospodo, to je takva glupost. Pa na berzama se svakoga dana menjaju akcionari. Ko je vlasnik? Kompanija posla. Ko je njen vlasnik? Da li je vlasnik 1.000.000 ljudi ili jedan čovjek? To je za kompaniju potpuno ne za onoga što radi u Maxi i što prodaje za 16.000 dinara što naplaćuje na kase, za nju je potpuno nebitno ko je njen vlasnik. Nju zanima da njena plata sa 16 bar ode na 34.000 dinara da može da žajuje, a ko će biti vlasnik, to nju uopšte ne zanima. Vlasnički odnosi radnu snagu uslovno rečeno ne dodiruju. Tako da ta briga političara za 20.000 ljudi ništa ne znači da li je to sutra država vlasnik ili... Znači vlasništvo u ovom slučaju apsolutno nije problem jer kompanija nastavlja da radi. Uspostavljanje svih ostalih zakona, jednostavno. Promjenom, ja se zalažem da se ovakav parlament, apsolutno u prvoj fazi, da umjesto 250 tamo tih parazita, mi treba, to je prva faza, to je digitalna i direktna demokratija. Znači, koja vidim kao utopija, ali apsolutno nije utopija. Znači, nama ne treba, siromašna zemlja, nama ne treba 24 regije da ima po 2 predstavnika, znači treba nam 2 doma, donji i gornji dom. U donjem domu da bude 48, recimo 24 iz regiona Srbije po 2, to je 48, 6 iz rasejanja, to je 54. Znači 54 da bude poslanika, 24 senatora i 30 senatora. To je sve što nama treba. Elektronski senatori ne smiju biti plaćeni, znači ako ne možeš sam sebe da izdržavaš, ne možeš da budeš senator. Senatori treba da budu vaš ugledni ljudi koji su materijalno situirani, koji nešto znače, koji imaju i tako dalje. Znači to je promjena jednog političkog sistema. U okviru ovog čišćenja terena oni treba da rade svoj posao, toga da budu plaćeni i to je apsolutno moguće. Sistemski. Druga grupa ljudi, to je grupacija koju ja zovem uštede. Znači, u toj grupaciji, to se odmah radi, znači sve se paralelno radi odmah, isto, da čovjek da dođe na posao, znači ovo je operativni plan, šta ću da radim čim dođem na posao. Ovi će donositi zakone, ovi će hapsiti, ovi će suditi, nelikvidnost se, gospodo, rešava tako što u sudu stavite 24 sata, na 15 dana mora da bude plaćanje, nema 15 dana, 16 dana podnosiš, da li je to nekadašnji akcijevina. Oni su namjerno uništili SDK, namjerno su da se ne bi platio platni promet šta se dešava. I vrlo brzo disciplinu, uspostavljate disciplinu u državi i uspostavljate pravila kako će funkcionisati nova država. Kod ušteda, znači sve mora da ide dole. Znači mora, ovih 600.000 ljudi koji su na budžetu, jednostavno, znači u centralnom registru radi izvesna gospođa koja ima platu 370.000 dinara. Bila je 5.000 evra. Molim? Bila je plata 5.000. 5.000 evra. Ja se izvinjavam, za 5.000 evra, ti si Nemanja stručnjak za 5. Bilo koga od vas, ko ne zna ništa o centralnom registru, Nemanja i ja ćemo za manje od 5 minuta obučiti da radi to u centralnom registru. I još jedan je tu potreban. Ona ima 45 zaposlenih. I sad šta tu treba da radite? Gospođo, vama puno hvala, dovešćemo jednog mladog studenta koji je trenutno nezaposlen, daćemo mu platu proseka privrede zato što je banka 40.000 dinara. Znači, nema sada platu, imaće 40.000 i socijalno ima da skače od sreće, inteligentan, pametan, završio škole, završio sve, sa jednim još jedan zaposleni da to objedinjava, ostalih 43 idu na biro državni za zapošljavanje plus prekvalifikacije. Znači nikoga ne ostavljamo bez posla
Svako ko bude htio da ide na prekvalifikacije, država mora da mu omogući prekvalifikacije, ali u centralnom registru koji je neophodan državi će raditi 2 čovjeka umjesto što radi trenutno 45 ljudi. I tako redom. I tako redom. Imaju nekoliko hiljada automobila, ne znaju uopšte koliko imaju automobila, ne znaju uopšte imovinu, znači popis imovine mora u ovom kompletnom popisu imovine mora da se napravi kojim resursima, 107.000 stanova ima u kojima nema gde su, šta su, 850.000 hektara zemlje za koji državne i tako dalje, 950.000 hektara šuma u kojima propadaju drveće i tako dalje, možda praviš pelete, brikete, milion stvari. Možda samo ako liberalizuješ, postaviš, medije oslobodiš i daš ljudima inicijativu. Ovdje sam zamislio da šefovi ove službe budu dvojice. Jedan iz Škotske kao tvrdica i drugi iz Pirota. Znači bolje da mu tražiš zub zdrav da mu izvadiš, nego da mu pare tražiš. Bilo je kod Branislava Nušića, pošto se Branislav Nušić družio sa celom tom ekipom pesnika, pisatelja, i stavio Branislava Nušića za upravnika Narodnog pozorišta. I sad je to državna plata i tako dalje. I sad ovi sa kojima do juče pio, dolaze, daj nam, treba nam ovo, ono, i on počne i on vidi da tome nema kraja. I sad šta će Branislav Nušić, bio inteligentan, on pozove onoga računovođu i kaže, slušaj, da ja i ti napravimo jedan dogovor, ja ću da ih odbijem, kako odbijem ove velikane srpske poezije, znam da nemaju kintu, a opet sad ja državni činovnik. Kaže, ja ću ovako, ako potpišem u desno, to znači ne isplaćujem. A ako potpišem u levo, znači ovaj dogovorao, moraš da ga isplatiš. I kaže, i to je sve funkcionisalo jedno 3 meseca. Međutim, kad je prošlo 3 meseca, došao ovaj da traži pare, kaže, i ja, kaže, tamo da potpišem u desno, da mu se ne da, a on kaže, molim te, Nuša, nemoj u desno, daj u levo, trebaju mi stvarno pare. Znači, i taj sistem je problem. Ovde moraju da budu ljudi koji će biti motivisani na uštedu, jer nikada na tržištu ne možeš toliko zaraditi kao kod ušteda koje možeš da napraviš. Po jedinici proizvoda u domaćinstvu trošimo 7 puta više struje nego Danska. Recimo, danski model energetske efikasnosti. Po jedinici proizvoda 8 do 9 puta više trošimo nego Nemačka za. Tu imamo genijalne naše ljude koji hoće da imaju programe, samo treba pilote projekte napraviti za uštedu teren i ušteda u čitavoj državi. Ideja je da se kompjuterizuje čitava država. U Srbiji postoji 2.497.000 domaćinstava. Apsolutno je moguće. Postavite za 1.400.000 ima neki internet, neki kompjuter i tako dalje. Ostali 1.400.000, dođete u Kinu tamo i kažete imate tableta, koliko to košta? Mi imamo sad ponudu za 70-80 dolara. Ti možeš da kažeš, ako ti kupi 1,5 miliona, može za $30, može za $30, ima da skaču od sreće. I vi za 50 miliona kompjuterizujete čitavu sva domaćinstva. Sva domaćinstva, naučite svakoga dana, naučite ljude da idu na internet, to su 3 majmunske operacije. Imate ono na internetu gde majmun, kojom brzinom majmun ponavlja operaciju koju se pokažu na kompjuteru. Dakle, naciju kompletno za manje od mjesec dana kompjuterski opismenite. Opismenite da može da ide u sljedeći korak političke, to je te digitalne. Znači ovde 600.000 ljudi više ne radi 200.000 ljudi, platni razredi se uvede tamo, platni razredi ne mogu, tačno znači razred, hoćeš budeš državni činovnik ili tim platnim razredima, i s druge strane potpuno u ideji, to je znači političari nam apsolutno više nisu potrebni. Znači ovde se štedi i ovde je, gospodo, moguće, znači ovde su trenutno 10 milijardi evra su naši rashodi. Znači, ja mislim, bez ikakvih problema, 2,5 milijarde može odmah da se uštedi bez ikakvih 2,5. Tih 2,5 milijarde je tačno onoliko koliko je naš deficit, odnosno, znači sa 2,5 milijarde prebacujete na novac koji onda umjesto da idu na plate parazita i svega oni što oni troše i tako dalje, znači to onda ide u razvojne projekte. Znači, kod ušteda, jer to je broj 1, da stisneš kesu i da državnu blagajnu i da ne daš nikom. Treće je ono što je navodno, davanje golova. Treći sektor mora da pravi pare. Znači, tu treba, znači znači sada pričamo o pokretanju privrede domaće, znači tu mogu da pričam 20 sati. Znači, pokretanju privrede, zapošljavanje,
iskorišćeno znači svih ovih kapaciteta, znači ovi ovde ljudi moraju samo da prave pare. Internetom povezani, znači to su ljudi koji, ja radim 20 sati 30 godina, ima takvih manjaka koji su ludaci kao ja. Znači te ludake pustite da vuku natrag, da prave pare. Znači imaš resurse, imaš sve, izvoli šta, kako, na koji način, znači kako će privući investitora, šta će, pustite slobode za. I šta oni rade u ekonomskoj politici? Znači, otvorio si firma, dobro, prihvatili su moje 1 evro otvaranje firme, evo da. Kompletna priča, svetska, ekonomista, Nobelovaca, i u krizi povećava i porez. Moja četvrta postavka je, u krizi se smanjuju porez. Znači, oslobađaj od poreza. To znači sledeće. Za sve koje mi plaćamo na plate i doprinose 63-65%. Ko je u privredi bavi se proizvodnjom 25%. Je li okej? Sa 65 na 25%. Ko je u trgovini 35%. Ko je u bankarstvu, finansijama 55%. To je moj predlog za poreze, doprinose i poreze koji nas opterećuju na plate. Dalje, što se tiče poreza, PDV, čuveni sa 20%, odmah treba spustiti na 18%, posle 3 meseca, 15%, posle 6 meseci. Znači, ta dinamika će se u modelu kako pravite ove uštede. Cilj nam je, gospodo, da porez bude 10%, pa ga smanjimo na 8% i na kraju PDV da bude 5%. Što je manji porez, svi plaćaju porez. Samo manijak neće plaćati porez, a onda ga uzmete, pa ga stavite na televiziju i kažete, gospodo, ovo je lobotomija debila koji krade 5%, neće da plati na zarađenih 105. To je onda psihijatrijski slučaj i da svi ostali plaćaju porez. Što su porezi manji, to je liberalizacija tržišta veća i svi ljudi plaćaju. Tada zapošljavate 3,3 miliona ljudi na resursima koji se ogromni otvaraju u ovakvom prevozu i vi počinjete da pokrećete. U kojim granama? Znači, u kojim granama? Gde investirate? Znači, gde investirate? Jedan, znanje. To je broj 1 investicija. Znanje. Ali ne, krivulja, ekonomisti, krivulja, dode, krivulja. Zašto praviš pare, ne znaš praviš pare? Ćao, doviđenja. Evo, mi smo juče imali pronalazač. Ulog, evo, već je uradio. Doktor Slavko je uradio, koji živi u Španiji, u Marbeli, pronalazač, inovator, genij, 78 godina. Znači, da bi se zaključalo da niko ne može lopov i leva odustati, on ima sistem 3.500 evra ulaganja. Pričamo o ulaganjima, malim do velikih ulaganja. Napravio kakav obrt može da bude, tržište koje to traži, svuda će srednja klasa u svetu biti ugrožena kriminalom, socijalnim slučajima i tako. Brava koja ne može da se otvori. Ulaganje 3.500 evra. Ko je zainteresovan investira, postavite na koji kažete, gospodo, ulaganje 3.500, biznis plan je taj, izvolite koliko. Oko 8,5 milijardi evra se trenutno nalazi u bankama, građani ne znaju da više tih para nikad vidjeti neće. To će biti ponovo zarobljena nova, stara devizna štednja koju smo potencijali. Da je taj novac, tih 8 milijardi, da uđe u ovu granu. Znači, šta možete da uradite sa tih 8? Znači, jedno radno mesto u Srbiji u ovakvoj krizi je nekako 4.000 evra. 4.000 evra. Dalje sve množite. Znači, da bi zaposlio, da bi za 4.000 evra, znači milion ljudi da bi zaposlio bi treba bi 4 milijarde. Milion ljudi da bi zaposlio, treba bi 4 milijarde. Krcata planeta parama koje ne znaju šta će sa parama. Koje traže koje su to tržišta, to je posebna tema tržišta i tako. Znači, broj 1 je znanja da te naučim kako da veštinu primenjuješ i kako na tržištu da prodaš sir, kome ćeš da prodaš, kako ćeš da radiš i tako dalje. Dalje, gde investirati? V agrar. Hrana. Znači, mi imamo potencijal da rekao sam, 120 milijardi možemo da radimo. Znači, a to znači kompletno celu poljoprivredu, ne možete 22.000 kilometara kanala u Vojvodini, samo 1% se navodnjava. Znači, čišćenje kanala, navodnjava jedna žeta, druga žeta. Imate u Mačvi, u Bogatiću i ovamo, znači tople 60, 70, 80 voda, tople. Šure, svinje, kokoške i ostalo umesto da budu plastenici.
tapu Milano, tapu Cirih, odmah večera smo ubrali plodove i odmah preko cele zime paradajz, paprika, sve ide tamo. Zašto se to ne radi? Zato što nismo organizovani. Moć razvoja civilizacije se zasniva na organizovanosti. A organizovanost u ovoj civilizaciji, ako smo u Vinči imali vinčansko pismo, i ako su oni znali da prepoznaju, i znači to je ovo što je Milena otkrila i dokazala, da su u Vinči pravili bakarne, znači bakar prerađivali, flotaciju vršili, to je 6.500 godina pre nove ere. To je dokaz drevnosti jedne civilizacije, bili su organizovani. Znači agar, 3, energija. Već sam rekao, sve u oblasti energije. Mi možemo da budemo veliki, prvo štedim energiju na uštedama, drugo ogromne od briketa pa nadalje milione možemo praviti samo ukoliko smo organizovani. Četvrto je sve u vezi zdravstva. Gospodo, mi imamo 43 banje, mi možemo na banjama da uzimamo oko 2, 3, 4, 5 milijardi evra. Koliko košta operacija srca tamo? 100.000, hoćete se operišiti kod nas, 3 puta jeftinije. Koliko košta stomatološke usluge tamo i sada koliko košta ginekolog, koliko usluge sve te medicinske dođete kod nas. Kad dođete kod nas u Agraru, da ne pričam kako, kod ovdje mi je bila ideja, nažalost Žinić nije to razumeo. Moja ideja bila da otvorimo, da u Sava centar pozovemo 4.000 ljudi i sve. Tih 4, ali poslovnih ljudi. I da im predložimo da odmah, u roku od 90 dana otvorimo 4.000 restorana po svetu. Kako? Ja sam to imao. Imao sam restoran u Sofiji, pripremao sam za Toronto i tako dalje. Znači kako? Evo, ti uđeš pola, ja uđem pola. Država. Šta nam treba? Prodavnica i restoran. Nek restoran bude 200 kvadrata, nek prodavnica bude 200. Srpske robe. Robe iz Srbije. To je 400 kvadrata. Koliko nam treba para za 400 kvadrata? Aj neki 600.000 evra. 300.000 daje država, 300.000 daješ ti. Pravimo zajedničku firmu. S time da ja kao država potpisujem da će čim firma se razradi tebi ponuditi da otkupiš taj prostorni deo, jer nije cilj države da se ona bavi biznisom, nego da pokrene, da ona ima tu najveću moguću moć. I istog trenutka vi imate 4.000 prodavnica po svetu i 4.000 restorana u svetu. Tada ti proizvodi, ne može da ne radi. Tvoj zadatak je, šta je tvoj zadatak? Da se samo baviš proizvodnjom, da koza jede pravu stvar, da ekološki bude čisto, da bude čisto tamo kad mu uzmeš da stavi. Sve ostalo, ti imaš 30 koza i kažeš moj potencijal je 200 koza. 200 koza tačka. Ide sa tih zadu, svi ostali i onda se brendira. I onda tvoj sir tras u njoj dolazi. I on kaže ovako, ovaj sir je za restoran, a ovaj sir je za siromašni deo naroda. Znači i mi ulazimo na svetsko tržište, jer naša hrana, putovali smo i tu ljudi koji žive, naša hrana je i dalje, posle svega, najukusnija hrana na planeti. Najukusnija. Znači, jeste da se sada pogoršava, slažem se, ali ipak na sve ovo što smo putovali po sveti vidimo, znači, mi možemo sa zaštitom ekološkom i države i sve ostalo, znači, tu ogromnemo, znači, neka stavili, evo danas sada kaže, ide pšenica, mi ne, posjetite državu, ide pšenica, mi ne znamo šta ćemo sa pšenicom. Danas naslov u novinu. Ide pšenica, ne znamo šta će. Vi ste debili, vi ste idioti. Ceo sve, znači Kina traži, Indija traži, mali Kinez naučio da jede ovu kifu, pšenice treba, Libija traži pšenice koliko, oni ne znaju, jednostavno, to su ljudi apsolutno nesposobni za bilo šta. Znači, energija, zdravstvo, to što su, znači, industrija, znači to su sada svi ovi prazni kapaciteti gdje možete pustiti, mala industrija koja radi, nema male privrede bez velike privrede. Zakačiš se za nekoga i onda cela Stara Pazova radi za 3-4 velike kompanije, napravo. I to nam pusti ga, prepusti da on to ne jeftini, a tu potući ćemo bilo ko Kineza jer ima kvalitet. Kineska roba neće moći da prođe zato što više nema taj kvalitet, ne može da konkuriše jer je već počela radna snaga u Kini da skuplje košta i tako dalje. I dalje da ne naravno, a to su neke osnovne stvari gdje će se uraditi. Znači i tu pokrećemo, znači ovdje radimo i svi ovi ljudi radimo, ovdje zapošljavamo najmanje 50.000 menadžera koji rade bez plate. Svi rade bez plate, izvolite na procenat. Doneseš mi ugovor može da se realizuje 2, 3, 4, 5. Niko ne radi za platu, svi rade na procenat. Ja vam garantujem, prvi 50.000 da će izroditi do 200.000 ljudi koji će biti potpisani ugovori sa državom koji će imati mogućnost. Tu sad ubacujete od onih 1.700.000 penzionera koji imaju znanje, iskustvo i ti mu kažeš šta misliš, budi savjetnik ovdje, 5 minuta radi.
10 minuta, idi obiđi to. I odjedan puta stvarate jednu kreativne ljude koji se znači, koji će ti reći kako tvoj sir kaže ne, tako uradi ovo i tako, njegovo zna. On zarađuje, ti ne praviš greške, na tržištu to znate da prodate i na taj način možete da idemo svi gore. Četvrta stvar je reeksportni i financijski poslovi. Financijske transakcije. Znači, koliko je porez u Cugu? 6,25. Koliko je porez na Kipru? 4,5. Ok, stavit ću porez 2%. Uzet ću reklamu u Financial Timesu na Wall Street i reći, dođite u Srbiju, porez je 2%. Za sve vaše transakcije. Samo mi ispišite jednu stvar. Ja, taj i taj, utvrđujem da su ove pare moje, da nisu kriminalnog porekla, ukoliko su kriminalnog porekla, da će biti po zakonu. Hvala, donosite para u kešu, kako god to ćete donositi, samo donosite pare. Da mi te pare oplatimo kroz programe koje ćemo mi malo ovdje kažemo. Nama treba, gospodo, 10 milijardi godišnje ulaza sveže kapitala, ne kredita, nego ljudi koji ne znaju gdje će da uđu sa tim parama u projekte koje ćemo mi imati. Znači nama treba stopa, ako je uspeo Singapur, znači to je taj jedan model, a na bazi srpskih resursa. Znači mi imamo veće resurse nego Singapur koji je krenuo 65. godine. Znači mi možemo da se desetostruko uvećamo u roku od 10 godina. To ide, ovo je projekat na 10 godina, ali da se krene danas, odmah da se krene, da se ne gubi vreme. Znači i ovdje radite reeksportne poslove. Ko vam je ovdje glavni? Znači, samo se pare slivaju u Srbiji i softverski mozak, IT sektor je prošle godine donao Srbiji 160 miliona evra. Znači, samo mozak je samo u Srbiji, a svi ostali grane su po svijetu tamo gdje ljudi žive. Znači, iz Malezije kredite obezbeđujemo za Ganu. Naši ljudi su unutra u proviziji. Naši ljudi su, znači koristimo mrežu naših ljudi, to je sad naša komparativna prednost što imaš toliki svet napolju. Opiši taj svet napolju, a ne možete da shvatite gdje se taj naš svet nalazi. Na najudaljenijim zonama gdje smo prolazili, odjednom neko se javlja, kaže, ma ja sam došao ovdje, već sam 15 dana. Sad to uključi ga u internet, uključi ga u mrežu koja će da pravi pare za Srbiju. On daje informaciju uključuješ na jedno mjesto i ideš pogotovo tržišta nova koja su interesantna i koja su tržišta budućnosti je Afrika. To je tržište ovoga našega što je u Etiopiji osvojio tamo kup, kaže, Branko, ne možda veruješ, kaže, ja sam kao kaže, jer prvi put se osjećam ko Tito. Kaže, dočekali su me u Addis Abebi, to je bila ludnica, to je bilo 2 miliona ljudi, osvojio neki afrički kup, njegov fudbalski tim. I kaže, to su ambasadori. U uštedama svi ambasadori koji su iz Srbije idu nazad. Ljudi iz rasejanja, iz Čikaga, svi oni koji žive tamo, oni su naši ambasadori. Ovi ostali nam, šta ćeš ti iz Beograda ideš da poznaš kakav je Čikago? To je van pameti. Kad čovjek živi u Čikagu 30 godina, oni odmah konzul, ambasador i tako dalje. U reeksportnim poslovima, znači to su poslovi koji ne dodiruju Srbiji. U smislu, to su poslovi koji, znači svi poslovi koji se rade preko Srbije, ali su poslovi između drugih država i financijske transakcije, mislim da ne mogu sad da vam kažem odmah, ali znači sa ovakvom politikom mislim da milijarde možemo da zaradimo i sa našim ljudima i rasejanjem. I posljednji peti odeljak je kontrola. Da se ne bi desilo na krađe, znači sve ovo mora biti na internetu, praćeno, građani da prate vladu, kako vlada radi, svuda billboardovi treba da budu dugovi, koliki su nam dugovi, koliko smo danas napravili para, koliko smo... Znači ministar financija, ministar poljoprivrede kad dođe i kad klikne, on mora da dobije tačno tog dana broj krava, broj teladi, broj steonih krava, koliko imam sve... Znači to je ministar koji upravlja resursima i koji donese... To je ministar poljoprivrede. Ministar financija mora da zna koliko novca, novčane mase ima u obrtu, gdje se zabavila temlja. To je taj pristup koji može da izvrši dvostruku kontrolu jedne građana, a s druge strane organizovane, ovdje će biti sve zaposleni ljudi ili iz inostranstva ili penzioneri koji će kontrolisati ove. I onda im kažeš ovako, ko koga uhvati imaće procenat da oni kad im uđu, oni kao kontrolori, samo kaže ostavite sve da pregledamo od predsjednika, premijera, sve kompletno da pregledamo papire, da ne bi došlo do korupcija i svega i tako da. Ovo je model, sad skraćujem zbog svega tada da idemo na kog i kako da razgovaramo. Znači ovdje su
može se priča koliko god, znači samo iznosimo da rešenje postoji i da je potrebno, znači samo malo pogledati se. I sada imamo dva pitanja. Znači imamo pitanje ko, imamo pitanje kako. Znači ako smo usvojili ovaj program, ako je to, sad ne možemo se složiti u 100%. Znači ako je to, znači da izbegnemo sve ideološke zavode, znači ako smo rekli da smo potpuno propali, napravili stvar, onda se pitanje ko. Na pitanje ko, odgovor je vrlo jednostavan. Znači ne mogu reciklirani politički kadrovi koji 23 godina se nazivaju. Moje mišljenje, svi koji su se bavili politikom treba da odu u penziju. Jednostavno, da idu na rengen, da im se uzme imovina, onaj normalno ko nije po tim, neće mu se uzeti, znači mora da dođu novi ljudi. Uslov za dolazak novih ljudi je ono što je izgubljeno pred očima. Znači mora da bude pošten, čestit, da nije lopov, da nije bar. Znači, neki novi ljudi. Da li imamo mi tako? Ako mi kažu, nema, sve je isto. Oni namjerno spinuju da smo mi svi lopovi. Zašto? Pa šta sad, ako promenimo, doće drugi koji će krasti još više. To oni namjerno šire. A nije tačno, ima ljudi koji su rođeni i u familiji su vaspitani da ne znaju da kradu. Nama trebaju takvi ljudi. Kako ćemo doći? Pa takvih je 80% ljudi. Problem je u toj kvazi eliti 1, 2, 3, 5% koja se kontroliše ovo. Pa doći ćemo samo pod uslovom ako razvije, znači ljudi imamo, mi okrenite se oko sebe, imate prijatelji, imate ljudi. Zašto su se ljudi povukli? Zato što neće da se bave nečim što je nečasno, što je prljavo, neću tamo da prljam se sa njim, znači jednostavno povukli smo se. A to je idealno za njih. Jer kažu, sad smo mi, oni neće, mi hoćemo, mi smo organizovani. Pa kako je moguće da kriminalci iz Zemuna idu kod kriminalaca iz Splita? Kriminalci iz Splita idu kod kriminalaca iz Zemuna. A da privrednik iz Zemuna ne radi sa privrednikom iz Splita. U čemu je to problem? Znači oni imaju veće interese jer štite neke svoje pozicije. Ko? Znači ogroman 90% ljudi koji traže osjećaju da i znaju da ovo više ne može. Kako? Pa sad je to tehnika. Sad prelazimo potpuno na politički teren. Znači kako sad ovo ostvariti? Kako sad, evo malo, nije nas malo. Jedan da je došao, jedan da pokreće se. Jer 2001. godine sad pričam samo o tom razdoblju, da je pričamo o sad. Kad si izneo, da to ne bude, da to moda su ljudi su prelazili, su rekli, ovo je lud. Međutim, sad masovno ljudi prilaze, gledaju, čitaju, drugi pričaju. Znači, nije tačno da smo svi lopovi. Znači, ako odgovor na pitanje ko? Da, postoje ljudi koji su potpuno drugačiji od tih ljudi. Nije to jedan čovjek nego to. A ko nije lično? Dajte konkurenciju. Otvorite medije, otvorite internete da vidimo konkurenciju. Dajte, ne možete da dobijete posao sad u Bagdadu ako nemate referentnu, mi radimo sa neku, ima neke špance za bolnicu. Dajte referentnu listu. Ako hoćeš da budeš premijer, daj referentnu listu. Ne može ministar poljoprivrede da bude onaj koji nije u poljoprivredi najmanje 20 godina. Ne može ministar trgovine da bude onaj koji nije natovario 2-3 hiljade šlepera. Ne može. Takvi ljudi su potrebni. Znači, na pitanje ko takvih ljudi ima? Kako? Kako sad odavde da krenu? Kako to da sporo? Znači, postoje, vidim sad te rasprave i blogu i pričaju i tako. Znači, postoje samo dva načina. Znači, kako? Prvi način je državni udar. I drugi način je, znači, izbor. Nema drugog načina. Trećeg načina nema. Znači, državni udar, to je ovo sad. Policija će, pa ste ovo, sad će, ne znam, tu policija izvadi vežbe ispred državnog vrha i sad će policija odjednom završi vežbu i pohapsi taj državni vrh. Mislim, ja u tu priču ne verujem. Mene je to potpuno besmisleno. Zato što su oni deo sistema koji je radi to. Jedini način je, znači, izbori. Ako idu izbori, jedini demokratski način. Kako širiti ideju? Čekajte, kako je moguće da Isus Hrist krenuo sa jednom idejom, sa 12 apostola, danas ima 1.700.000 ljudi koji je to, a mi imamo internet, imamo sve i možemo da pokrenemo. Zašto ljudi neće da kažu? Zato što ljudi kažu, svi su isti. I broj jedan koji odgovara na kako je poverenje. Poverenje. Znači, zašto bi se vi danas ovde, zašto bi se vi sad ovde danas dojeli u subota, lep dan, mogli ste budete nadjavni,
tu mogu nešto s čovjekom da razmenim, da čujem da napravim 1 milimetar napred. 1 milimetar. Stvari u poverenju. Znači da ja nisam došao. Znači mora da se disciplinujem. Mora da dobijemo jednu novu nacionalnu elitu. Urednu, tačnu, disciplinovanu, kosmopolitsku, evropsku, srpsku, građansku. Sve to može u jednu. Po čemu to ne može u jednu? Ja sam 90. pa danas je neko iz Danasa da Vesna Pešić kad je pisao, pa ne može to što drago. Pa čekaj, u kojoj su suprotnosti, ja sam rođen ovde, moji su od Knijena. Volim da slušam one bez muzu, ojkačke. U kojoj je suprotnosti to što volim Beethovena, Mozarta sa onim ojkačkim pesmama? Gde je to suprotnost? Ne razumem. Znači, to je tvoje bogatstvo. Ako što više možeš tako da asimiliraš u sebe kultura i tako da. Znači, mora da se vrati poverenje. Jer ista priča će biti sjaši burta do sjaši burta. Znači, sada mi dolazimo, a mi gradimo i mi sada gradimo za nas i tako dalje. I to smo već sve to videli. Znači, ovo smo odbacili, znači izbori. Izbori mora da se napravi jedan nacionalni blok. U tom nacionalnom bloku mora da konkurišu ljudi. Znači, ako sam ja taj, i vi kažete ja sam taj, ja kažem gospodo, ja dajem svoje reference i potpisujem. Branko Dragaš se neće baviti politikom. Znači, zašto? Da bi ovo poverenje, da ne radim ja to da bi ja seo i puštao svoje firmi pare. Znači, mi radimo to da stvorimo sistem gdje ću ja pokazati da sam stručan na tom sistemu da mogu da zaradim, živim i tako dalje. A ne da politika bude moj biznis. Znači, da bi došli do poverenja, ljudi koji to pokreću mora da potpišu da neće biti izvršioci, odnosno da neće oni lično imati nikakve koristi iz toga, da im veruju. Da. I onda su došli do te ideje koja, znači te direktne demokratije ili takozvane digitalne demokratije. Znači, i kratko ću to. Znači, da bi ta gruba snega se krenula dalje. Znači, ovo je ključ svega. Na mom sajtu, na mom Facebooku što vode momci, ima koliko Milani? 4300, jel ima 4300 ljudi? Evo, 4300 ljudi. Evo matematika kako ćemo doći do promjene. Može li ovi 4300 ljudi koji prate to što ja radim, i recimo da podržavaju to, može li da dovedu u 30 dana još 10? Može li da dovedu još 10? 10 je 43.000 ljudi. 43.000 ljudi koji okvirno podržavaju jednu ideju ovu. Kako preporoditi Srbiju ekonomski dalje? 43.000 ljudi. Kad imamo 43.000 ljudi, sad morate da, znači nisu svi na internetu, ne koriste svi u Srbiji internet. Znači, možemo li sada dati rok 90 dana da ovi 43.000 dovede 10? To je 430.000 ljudi. Sa 430.000 ljudi koji bi glasali za jednu opciju, koja bi nosila tvoje ime, moje ime, njegovo ime, a da mi ćemo biti sastavni deo te opcije da se promeni. Ali ne moramo da sedimo u parlamentu. Što bi Novak Đoković sedao u Teniskom savezu Srbije, ne razumem? Znači, pustite nas, manijaka koji smo na tržištu, pustite nas na tržištu, šta me stavljaš upravo sedimo tamo u Skupštini. Skupština će biti mala, ekonomična, za početak, posle ćemo je uključiti. Cela Skupština, moja ideja će biti građani Srbije. Internetom cela Skupština mogu da budu građani Srbije. I sedimo i kažem, referendum. Ključan pitanje, dajte na referendum, posle 15 minuta imamo odgovor. Šta narod hoće, šta neće. Ali oslobodite medije da svi čuju. Znači, 430.000 ljudi vi ulazite u parlament, ta grupacija, nova grupacija, eto vam alternativa. Ta grupacija i to građani traže. Svako od ovih 400 da povede na glasanje još jedno koji nije na internetu, eto vam 900.000 ljudi. Tih 900.000 ljudi mogu da vam donesu neophodno potrebno. Znači, moguće. I završavam, odgovaram da napitate vaša predloge i ostalo. Ovo se emitovat ćemo dalje. Znači, ključna stvar je, ekonomija se može oporaviti vrlo brzo. Najteže će da ide sa moralom. Znači, moralna problem je to jer je namerno uradi se ovo u koju fazu smo mislili. Znači, uništili su nam državu, to je programirano. Programirano je točno što iskoristi. Znači, za one koji ovako prilike funkcioniše. Ovo je familija. Čim dođeš do familije? Ovo je familija. Familija je vlasnik Federalnih američkih rezervi. Federalne američke rezerve sve štampaju pare bez pokrića, dolari. Ti dolari se daju ovde
nacionalnim državama. Zadužuju se nacionalne države. Ti dolari ovdje se daju Wall Streetu, MMF-u, Svjetskoj banci. Njihov zadatak je da zadužuju nacionalnu državu. Čiste pare. Nova količina para. Samo. I federalne američke rezerve, znači ovdje daju pare multinacionalnim bankama, koje su oni vlasnici, a multinacionalne banke daju pare komercijalnim bankama. Komercijalne banke zadužuju građane Amerike, a multinacionalne banke zadužuju državu. Tako da oni imaju sa 3 strane opkoljenog državama štampanje ogromnih računa. I to je model koji je potpuno jasan. Samo treba da prekinete ovu. Čim stane štampanje? Znači mi smo u eksponencijalnoj funkciji štampanja dolara. Znači, matematika. Eksponencijalna funkcija. Izlazak iz nje. Rat, svetski, revolucija u Americi, hiperinflacija. To nas čeka. Što će nema što će da bude? Upravljači sveta, zašto su? Ako znamo ovo, i mi tu ništa ne možemo da promenimo, ali mi možemo da se prilagodimo, jer smo mali. To sam Anti Markoviću govorio. Kada veliki igraju za stolom, mi treba bolje da smo tu kod njih, nego napolju da kisnemo. Da nas nema, na hladnoće. A tu padaju mrvice na nas. Od mrvica to je za nas super. Samo treba da vodimo računa kada prebacuje nogu sa noge da nas tu ne zakače. Mi moramo da promenimo strategiju nacionalnu i državnu našu. Ta promjena strategije znači učenje, razumevanje se. Znači ništa mi tu nećemo promeniti, mi kao građani Srbije i Srbije. Ništa mi tu ne možemo jer smo beznani. Ovo će se voditi između velikih. Nek oni igraju velike igre. Da nam se ne bi desilo opet Prvi svjetski rat, 63% muškog stanovništva otišlo. Da nam se ne bi desilo drugi svjetski. Zato što su koordinate površno protumačili. 99. godine NATO zlikovci, ja sam proveo 80 nešto dana. Znači, umjesto da se takmičim sa ovim sa Wall Streeta, koji inteligentni bolju kombinaciju ima, mi stojimo i sa Boforsima, pucamo na neprijatelje na 4-5 km, on te gađa avaksima sa 10 km. Čekaj, ko je to normalno, ko je to ovo? Dakle, smatram da je ovo posljednji trenutak da dođe do otrežnjenja nacionalne elite, da se elita vidi u onome, elita podrazumeva žrtvu, a žrtva nisam mislio krvave žrtve kao što u Egiptu se sad dešava. Jedna od opasnosti je upravo ovo što se dešava u Egiptu. Da igraju oni na to da će to tako da se desi u Srbiji, ja u to verujem. Ali na nama je na našoj sada svesti da pokušamo šireći ovakvu mrežu, da ljudi shvate da ne nasednu na tu priču koju smo već jedan put. Najgora scenarija bi bio međusobni sukob Srbe na Srbe, što bi njima odgovaralo, da kažu kako smo dalje divni narod, varvarski narod koji ne zna da upravlja sobom i kako nam treba neki nazad. Ja duboko verujem da postoji ogromna težnja građana Srbije i Srba da izvrše promjene, ali da je sada samo potrebno naći alternativu i kaže nema rešenja. Nudimo rešenja, nema u novom pokretu, nema vođa, nema lidera, nema ljubim ruke upravnim odborom, nego pravimo jedan široku mrežu pokreta u kome će oni koji budu najbolji stvarno ići i ograničiti. Ok, neka bude predsjednik jednu godinu, jedan dan, 2 dana, 5 dana, idemo da. Ako ti ne znaš izvorno svoj posao da radiš, pa kako ćeš onda da radiš posao u ime svih nas? To je čitava ideja. I ja se nadam da će ovo dalje da se raširi. Izvolite. Odgovaram.